Lepo pozdravljeni ponovno v dvorani. Upava, da ste uživali v filmih, sedaj pa sledi pogovor, ki bo pa potekal v hrvaščini. Tako da, če kdo potrebuje prevod, ne prosim, zdaj pove. A prevajamo? Prevajamo, ne? Ne? Ne. Ok, super. Sad pozivamo, da nam se na pozornici pridruži redateljica filma Nikica Zdunić in mlade glumice Nika Dološić in Klara Kovačić. Dobro večer. Zdravo. V svojem kratkom filmu baviš se sa temom odraštanja. Zašto upravo ta tema? Je film možda autobiografski? Bog svima i želim stvarno zahvaliti što sam na ovom festivalu, jako su mi se svidjeli ostali kratki filmovi i polaskana sam da je moj film prikazan u tom nizu. Mislim da je svaki film koji radim djelomično autobiografski i djelomično potpuno izmišljen, tako da, mislim, imala sam 13 godina i dobila sam Mengu, tako da... To je odgovor na pitanje. Da. Kako si odabrala ekipu za film? Glumice ili ekipu? Oboje. Pa ekipu filma sam odabrala zato što sam već snimala filmove s njima i postali smo prijatelji ili smo već bili prijatelji i onda smo jednostavno htjeli opet raditi zajedno. A cure sam tražila užasno dugo i iscrpno i prošla sam sve dramske i puno osnovnih škola. I odabrala sam zapravo jednu curu da bude glavna uloga i onda je ona odustala zato što nikad nije dobila Mengu. I onda sam joj ja morala objašnjavati da je to gluma, ali nije upalilo. I zapravo mislim da sam stvarno imala sreće zato što je onda došla Nika i ona je onako samo ušla s vrata. Ja sam bila kao, ona je ta. I ja sam mislila kao, nakon 1000 curica koje smo pogledale, malo je glupo zaključiti na temelju nečeg izgleda da je taj, ali se ispostavilo da su njih dvije stvarno talentirane. Tako da sam imala i sreće. Klara i Nika, je li ovo za vas bilo prvo iskustvo snimanja filma i kako je došlo do te suradnje? Bio je prvi film i bilo je super. Da. Ne smiješ ništa reći. Ne. Ne, bilo je fakat cool. Da, to je to. Joj. Šta je ovo glasno? Da, meni su bio prvi put da snimam film. I da. I da, super. Dobro, jeste... Jeste li se poistovetili s svojima ulogama i kako ste se pripremali za ulogu? To je mene zanima. Pa, u jednu ruku da, zato što je Janka ono, depresivna i to. i, pa ne znam, ono, doma vježbaš tekst i onda nekak moraš improvizirat da bi došlo do tog. Da. Pa da, definitivno, iako Nikica tvrdi da sam ja sramežljiva i to, ovako među svojim društvom sam više sličnija Zorani, tako da najteži dio mi je bio biti vježba s ples i to što smo morali. Da, ja inače moram reći da je Nika plesačica, a Klara nije. I mislim da sam isto imala veliku sreću da Nika je plesačica, jer sam ja bila uvjerena da curica koja ovako pleše ne mora zapravo znati plesat, ali se ispostavilo dosta korisno što je Nika jako dobra
sa pokretom, zato što cura koja zna plesat može glumiti da ne zna plesat. Mislim da obrnuto zapravo ne bi funkcioniralo i to je bila glupa pretpostavka, ali imala sam sreće. Je moguće kakšno vprašanje iz publike? Ne, ok, idemo dalje. Kako je izgledalo snimanje i kako dugo ste snimali film i kako velika je bila ekipa? Ja sam jako loša sa tehničkim podacima, ali ovako ću otprilike. Snimalo se 6 dana, s tim da sam, da je to apsolutno previše vremena za takav film, ali to je bio moj prvi kratki igrani film slobodne teme i onda sam bila paranoična. I s tim da 6. dan smo snimali samo pola dana, ja mislim. I ekipa, koliko je bila ekipa? Imali smo tu masu tih curica, drugih još, produkcija, skript. Onako imitirali smo profesionalni set. Kao imali smo sve što ljudi trebaju imati na setu. Je li to dobar odgovor? Mislim, niko nije bio plaćen ni ništa, ali kao svi su imali te uloge koje ljudi imaju na setu. Možete li s nama podijeliti neku zanimljivu ili smiješnu anegdotu? ili neka trenutak koji biste posebno istakli? Je li želite možda podijeliti neku svoju sramotu s filmom? Ne? Ja sam sad malo prije pričala kako smo izbacili masu filma. Mislim da nam je to najšokantnije u svemu, zato što sam mislila da sam super napisala scenarij i onda kada smo snimili to smo pola tog izbacili u montaži, baš sam bila kao fagacin super. Mislim da je to možda bilo curama zanimljivo, ali sa seta ja nemam nikakvih anegdota jer sam bila potpuno u svom filmu i izvan svih normalnih događanja, a one su možda vodile neki tamo socijalni život bez mene. A sad neće nam reći, tako da, ne znam, šta? Aha, ok, evo, pričat ću o barenju. Hoću sad. Pa meni, ali to je bilo zapravo meni isto najteže. Eto, to je bilo jako stresno. Iako ja mislim da sam ja bila dala jako dobre savjete za budući život. Klara se morala ljubiti sa dečkom na kraju filma i nije se nikad ljubila i njega je upoznala 3 minute prije ljubljenja. Pošto smo užasno dugo tražili dečka koji bi se ljubio s njom, ja sam bila u potpunom šoku da nitko ne želi doći na film ljubice. Ali to valjda nije cool u tim godinama, nemam pojma. I onda smo imali onako masetinu nekih nepoznatih klinaca u stanu nabijeni, a ja i Klara i neki 15-godišnjak zaključani u WC. Nije imao 18 godina, nemoj me stresirat. Možda je imao 18 godina. Tvoji roditelji tu sad. Dobro, čovjek je bio malo stariji. Da. I onda su mi njih dvoje tvrdili da oni mogu se praviti da se ljube, da se to neće vidjeti. I onda mi je Klara, jer ja sam bila u jednoj sobi, naravno nije to profesionalno snimanje, nisam mogla vidjeti šta se snima, nego se snimi i onda se dođe pokazati i onda to traje, onda kao ajmo rađe snimiti 5 take-ova pa onda pregledat. I onda mi je Klara nakon, ne znam, 5-6 take-ova rekla, mi se zapravo ne ljubimo. Jer se vidi da se mi zapravo ne ljubimo. Ja onako, molim, uopće nije bitno, ljubite se radi iskustva. Ali mislim da je to bilo stresno. A kakve su bile reakcije vaših vršnjaka na ovaj film? Pa, kao da je jako dobar, ali da je ona scena s Mengom jako stresna i da to nije Menga, da tak ne izgleda. I da, bili su ponosni na mene, moji frendovi.
Pa kad su moji frendovi vidjeli film, svi su bili onako, ha ha, ti se bariš. tako da. Da, onda su prešli preko toga i onda su kao ono, svi su bili ono kao, aj, mi bi nastavak, tako da. Valjda mi se svidio, ne znam. Želite li se nastaviti baviti glumom? Da. Da. Mogoče zdaj kakšno vprašanje iz publike na tej točki? Ne? Ok. Nikica, kakvi so tvoji planovi za dalje? Imam jako puno planova. Sada snimam jedan film na faksu u petom, šestom mjesecu valjda. Onda ću snimati diplomski film na zimu i jučer sam saznala da sam dobila pare od Havca za prvi profesionalni kratki film. I to će biti jako, jako, jako sam sretna i jako se veselim i jako me strah. I to će biti opet tineđerski, tako da vidjet ćemo. Želite možda još nešto dodati? Ne, možda smo nešto zaboravili ili... Ne, mislim da mi imamo sve preveliku tremu i da nam je dosta. Onda hvala vam na razgovoru. U znak zahvalnosti vam darujemo zlatnu karticu koja vam uvijek otvara vrata u naš kino. A, prekrasno. Hvala, hvala svima. Hvala da ste bili sa nama. Vam pa se zahvaljujemo za pozornost in vas vabimo na druženje v kavarno, kjer bo za nas miksala DJ-ka CLTR. Jutri pa ste vabljeni še na zaključni dan našega festivala.